Šećete rukavice? Da me ne udari struja. Ovako? A koje ti je ovoj, sestriće? Pa, to je toj. Ne delujete mi baš sasvim sigurno. Vređaju joj oca, hoće da je ometaju u polaganju ispita. Jeste li završili? Jes. Ček, na tvoje ime, izvoli. Junaci našeg doba. Ponedeljak u 20. Na prvom.